Ništa, sad ja reagujem na Pine District, tvoja mama. Jebat ću gang. Holy shit! Da me sereš! Desjeća mile, brate. Ljubi čeka, kure. Desi bre. Negde. Ti čestitam novu godinu. Tebi i tvojima, pogotovo tvoj Kevi. Znate još od kad si bio dečak mali. Desilo se davno na splavu na Savi. Nokom pijan bio sam, bila prava drama. Neku kuru podio, to je bila tvoja mama. Nasam smo se vesel ko da ništa nije bilo, a mene nekim čudom celim telom zvoj oblio. Na kraju te večeri njoj bilo je sve jasno. Htjela je da te istinja, dok još nije bilo kasno. Par meseci kasnije stiže mi poziv. Počela bi preti u kolima eksploziv. Razgovora shvatio sam da je ona trudna. Da 9 meseci celo noć je budna. Bio se dečak, nazvali ga Milan. Izgledao je ružno kao pravi cigan. Dobio si tada i svoju sestru malu, dok je Keva uživala u dobro analu. Sjećam je, zapitaj se sam. Bilo bolje da si umro brat. Imaš para, nemaš sreće, imaš na djecu. Pored svih toliki sranja, imaš par na kecu. Pogledaj se Čamile i zapitaj se sam. Da li bi bilo bolje da si umro brat? Imaš sidu, imaš tifus, bežite od njega deca. Prisjeti se uvek da Kevo sam ti keco. Sad ti oženim da bi te odanio sada. Kad te vidi tako u grob bi te stavio. Treba samo noma da ga obrišemo za veco. Nego što sam živao među nožnom delikatesu. Kao mali bio si mi ko najbolji drug. Igrali se zajedno, trčali u krug. Onda počelo je da se ruši uz okitu da je puši. Mi je bio velik pa počeo da se guši. Morao sam te napustim dok nije bilo kasno. Kevo sam ti napompo još jednom vrlo krasno. Komšije se bunile, bilo je baš glasno. Kad Muriju su pozvali, bilo je užasno. U ulici se priča da i dalje si ostao. Kadaš se od dupe i jako nova boli. Deca gađaju te zgovna na odmoru u školi. Pogledaj se Čamile i zapitaj se sam. Da li bi bilo bolje da si umro brat? Nemaš para, nemaš sreće, nema ženu, nema decu. Pored svih toliki sranja, imaš par na kecu. Pogledaj se Čamile i zapitaj se sam. Da li bi bilo bolje da si umro brat? Imaš sidu, imaš tifus, bežite od njega deco. Prisjeti se uvek da Kevu sam ti keco. Pogledaj se Čamile i zapitaj se sam. Da li bi bilo bolje da si umro brat? Nemaš para, nemaš sreće, nema ženu, nema decu. Pored svih toliki sranja, imaš par na kecu. Pogledaj se Čamile i zapitaj se sam. Da li bi bilo bolje da si umro brat? Imaš sidu, imaš tifus, bežite od njega deco. Prisjeti se uvek da Kevu sam ti keco. Fucking shit! Fucking shit, nigga damn! Da li me sere? Tebra, glava me boli od... Mislim da je već odlučeno. Mislim da je već odlučeno, brate. Moj bolj. Oj bolj! Ali naravno da izeš onaj prvi, brate. Nemoj tako, ipak se rime važe. Ali priznajem, ja sečem Kita, ovo je pobedio, brate. Mnogo loš spot, šta sve, ali kod njega je sve profesionalno, tako da... Ljudi, ja se povlačim iz disa. Nema bre povlačenja bre. Treća runda ide. Treća, 1-1 kao. Svaki mjesec po jedan. What the fuck? Moram da stvorim biografiju tog života. Ljudi, ništa. 30 igrame, te nemaš tako. Da, znači, to je to, bre. Moraš jedan, bre. A eto, ljudi, vidimo se. Ajde, šepine. I... Čamila, glasajte za mene.